Radi se o promociji jedne zaista fundamentalne knjige, da kažem da je knjiga rađena deseta godina, pa i više. U svakom slučaju radi se o jednom istraživanju koje je veoma značajno za celo ovo naše područje i koje potpuno taksativno govori o nekim činjenicama. Znači da više nema zabluda, lutanja i raznih tumačenja, znači knjiga koja je tamo izazvala različite komentare, ali na kraju svi su se složili da je to nešto što je moralo da se uradi i što je trebalo da se uradi. Isto tako, mi se nadamo da ćemo i mi ovde, mada smo mi ovde imali već dosta istraživanja na sličnu temu, da isto tako nađemo neke autore koji bi se 10-15 godine bavili time i na kraju bi izašlo opet nešto što će svedočiti o jednom specifičnom periodu naše istorije. U svakom slučaju, nama je drago da smo mi kao festival i kao kulturni centar omogućili da ova knjiga ugleda ovde svetlost dana i da možemo da je preporučimo svima koji zaista proučavaju istoriju kinematografije, a naravno i svi koji se bave proučavanjem istorije društva kojima će ta knjiga sigurno pomoći.